Ucrepajiće se 25. put drugog dana Uskrsa 29. aprila održati Crepajački fijaker. Na terenima stadiona Stotopola bi trebalo da bude oko 150 zaprega konja lipicanerske rase iz svih krajeva Srbije, ali i inostranstva. Od osnivanja turistička organizacija opštine Kovačica ovaj značajan događaj pomaže na razne načine. O pripremama turističke organizacije za Fijakrijadu govori direktorka pomenute ustanove Dragana Latovljev. Turistička će imati zajedničku saradnju sa organizatorima Fijakerijade. Naravno, mi ćemo biti tu samo organizatori koji će pomoći da ta Fijakerijada bude još bolja nego što je bila ranije godina. Naravno, kvalitet Fijakerijade postoji, mi smo samo tu da im još malo popodmognemo. Opštinski većnik Dragan Jovanov se kao meštanin Crepaje godinama sa ostalim aktivistima iz tamošnje mesne zajednice uključuje u organizaciju ove kulturno-turističke akcije i atrakcije. To je sve, se svelo na konjički klub Lipicane Crepaja. Lipicane Crepaja je to organizovao, znači mi smo ostali sve svoje poslove i onda smo se aktivno uključili prvo da bi obezbedili značajna finansijska sredstva. Sreće što imamo podršku opštine Kovačica svake godine, imamo pokrajinsko sekretarijat za poljoprivredu, imali smo nekoliko puta i ministarstvo za poljoprivredu, imamo jedno 30-ak manjih i većih sponzora, tako da smo mi zatvarali tu finansijsku konstrukciju. Onaj drugi deo što nama je dosta škripeo, to je ona daljna organizacija dizanja manifestacije na viši nivo. I onda smo u dogovoru sa predsjednikom opštine i sa direktorom turističke organizacije Belom Atoljem smatrali da bi bilo dobro da ove 25. jubilarna da krenemo i da se uključi turistička kao jedan vid ponude naše opštine u turističkom smislu. Pa smo tako sad osmislili neku akciju da ćemo tamo negde pred Fijakerijadu, Fijakerijada treba da bude negde oko 27. 28. mislim da je ponedeljak drugi dan pravoslavnog Uskrsa, ali bar jedno 10 dana ili nedelju dana ranije, da se pojavimo kao ranijih godina, to se meni jako svidjelo, ranijih godina smo mi praktikovali da jednu subotu odvojimo i da odemo u Knez Mihajlovu ulicu u Beogradu. Tamo da tražimo saglasnost gradskih vlasti i onda tamo budemo tu kod Kalemegdana negde, da mi bi obezbedili jedan par fijakera da vozimo te, a jako puno je bilo zainteresovanih ljudi, tu bi delili naše flajere, tu bi pozivali ljude zvanično, pozvali bi nekoliko televizija iz Beograda, ovih velikih, tako da bi marketički to mnogo bolje propratili. Tu nam je trebala pomoć i turističke organizacije da bi to sve mi sprovili i sad ova 25. jubilarna bi trebala da bude ona prekretnica gde bi mi onda se podigli na neki mnogo, mnogo viši nivo, tako da i sad u Srbiji mislim da je najjača manifestacija Crepajački fijaker, ali sa ovom novom inicijativom mislim da neće nam biti ravne ne samo u Srbiji. Još što bih hteo da napomenem, projekat za, imamo problema s onim tribinama na terenu. Projekat je kompletno gotov. Mi smo imali ranije godine obećanje bivše vlasti, bivše predsjednika, imali smo obećanje u tri navrata. I on i njegov zamjenik Vidać su obećavali, ali nikad nije više stiglo, rešilo se dalje od tog obećanja. Ove godine smo radili sad projekat i prvi lepi dan u martu mesecu mi izlazimo i radi se kompletno da bi se do 27. 8. aprila kompletno renovirale tribine, uz toga i prednja ograda i slačionice za decu koji tu treniraju fudbal. Znači, kompletno opština ovaj godine, ovaj put imala sluha, to što je predsjednik obećao na otvaranje prošle manifestacije, to će se i obestini, tako da pokažemo da ipak ima i neko ko drži reč, ono što kaže, to se i ostvari. Jovana ukazuje i o tome u čemu je draž Fijakerijade u Crepaji. Prvo, mi imamo najbolji datum. Ubedljivo najbolji datum, to je drugi dan Uskrsa, kad uglavnom niko, kompletna Srbija ne radi. Onda mi smo prva manifestacija u godini, kad ljudi koji drže, koji se bave, koji vole, u stvari to je prvenstveno ljubav, jer to je veliki su troškovi, velika su to izdavanja, moraš stvarno da voliš te životinje da bi to priuštio sebi, da možda priuštiš to sebi, kaže velika su izdavanja, to je prva prilika da se prikažu ono sve što su preko zime i prethodne godine uradili. Onda, treće što je najvažnije, što to mi ljubavno čuvamo, to je revijalni tip Fijakerijade. Znači, revijalni tip, nema kapija, nema čunjeva, nema bodovanja, nema ništa, nego jednostavno sudijski kolegijum ocenjuje izgled fijakera, zapregu, opremu i opremu ovih vozača. Znači, to se boduje i tu nema, znači, dileme, oni koji su najbolji uglavnom i dobiju ono što im pripada. Četvrto, što je najbitnije, u svim ostalim mestima domaćini
se bore ko će da dobije nagradu. Mi se ovde, mi smo se svesno odrekli toga, znaš, jednostavno mi učestvujemo u onom defileu koji je za mene, po meni, najlepši deo Fijekerijade, kad glavnom ulicom od ulaza u selo iz pravca Pančevo, pa skroz do sportskog centra, krene defile sa jedno desetak fijakera, gde se svet iskupi na ulici ispred kuće da proprati to, e, to je najlepši deo. I kad mi onako ulazimo pred punim stadionom, ulazimo na Fijekerijadu, po meni je to najvažniji deo Fijekerijade, ostalo sve što se dešava. Tako da to sve kad se sabire, Srepe je broj jedan što se tiče tog sporta u Srbiji. Isto tako, ne bi to ništa moglo da se organizuje da nema ljubitelja, radnih ljudi. Puno rada treba da bi se tako nešto obezbedilo, jako puno rada treba. Mi smo do sad sve ostavljali sa strane. Tih desetak dana smo se angažovali svi, znači nas jedno desetak isto tako u toj manifestaciji i rezultati nisu mogli da izostanu. To je neki recept.